Dobar dan. Dobar dan. Zovem za oglas, piše Škrinja, rani 18. vek. Da. Jel vi to prodajete? Da, ja prodajem, to je porodično nasledstvo. I šta vas interesuje, još cena, šta? A nemojte o ceni, nego recite mi šta je, kakva je to škrinja? Pa 18. vek staje u Duborezu, čak malo vuče više na afrički onaj Duborez sa nekim ružama i tako. Odakle to vamo? Negde, to je škrinja bila neka za mira, za babe, za mlade i tako. Ne, pa to mi treba. To je. Pa, to je neka se koristilo. Sada ako vam treba za mladu, da... Treba mi za mlade, baš. Za mira, super. Ja se izvinjam, vam nesmo... Odlično očuvana, da znate. Gospodine. Da? Me čujete, on je njegov prijatelj, sedimo pa tu na speakerfonu smo, ne smete vam što pričamo zajedno na speakerfonu, ne vezi. Mi zajedno radimo, kažete. Radimo, pa ne, zanima vas, jeste reč o jednom poklonu svadbenom, pa da li je to primjereno da se pokloni taj škrinja? Super, on je u odličnom stanju, to je u našoj porodici već preko 150 godine. I u odličnom stanju, kad je stavio Duborezu, unutra imate sa nekim sedefom je postavljena i tako. A pa to znači to ima i miraza unutra, jel? Nema, prazna je, u stvari vi je baš prazna, ali dobro, bit će prazna ako budete kupili. Ali to velika kucija? Pa od prilike 1,60-70 m. A, meni treba veća. Moja, mislim, supruga nije... Imam ključ, znate, to je bio ključ nekad, ali ja ključ nemam. Tako mi da ključamo? Pa otključana je ona. Aha, ne možete zaključa, jel? Ne može se zaključa. A nama treba veća, pošto moja supruga je 180. Kako će ona da stane u vašu 160? Ušte da stane. A u škrinju? Ne, ma šali se on, nemojte, ne vraćite pažnju, reče o mirazu, naravno, šali se on, nego se zavitlava da, eto, tako on bi da sahrani suprugu buduću, a nije se još nje oženio. A pritom se on... A on kao da je znao. Molim? A on kao da je znao, znate šta, pošto je to naše nasledstvo, da? Ako ste ozbiljni kupci. Jes, mi jesmo. Pošto je u toj škrinji sahranjena moja baba. U toj škrinji je sahranjena vaša baba? Da, nije problem, ja ću tu izgledati porodice, neće, to je u grobnici, ali super u ostanju, odlično mi je. Čekajte, baba je u škrinji? Baba je u škrinji, nije problem da se to izvadi, bre. Aha. Ali u očuvanoj stanju, super je. Ma ne, ali malo je morbidno, da diramo babu, ne razumem. Ma nema veze, ljudi, ja samo, niko ne znam od moje familije, to ja ću tu izvadi, vi dobijate očistjenu čistu i sve okej. Super vam je škrinja. Ona je očuvana, evo, ja kažem, to stoji u toj grobnici, već stoji, kažem vam, od super. A šta, dotvarate grobnicu da vadite škrinju da bi nam dali škrinju, a babu ostavite gde? A tako ste kupci sigurni, mislim, da neću da vadim to da ne bude frke posle s familijom i to, ali ako ste sigurni kupci, lako ćemo mi babu da smestimo u drugom. A, pa dobro, ja brinem se za babu. Nema problema, ja ću dokupiti neki sanduk za nju i ništa nema veze, pošto je ta škrinja stvarno vredna, ja sam to pokazio u muzeju i tako. A ne rekao ste cena, sad je red da pričamo o ceni. Pa slušajte, ovi iz muzeja su procenili na 800 evra. Iz kog muzeja? Pa ja rekao ovoj. A to onaj vojni muzej? Da, vojni. Pa kako može vojni muzej da procenjuje? A baba je bila u vojci, dobro, nije važno. Je baba bila vojno lice ili ne? Vojno lice. Jel se vi šalite ili... A ma, ozbiljno pitamo po Bogu koliko ste vi ozbiljni bili sa ovim što ste rekli da vadimo babu... Znači, otprilike nego oko 500 evra bi to bilo. 500 evra? Ja moram da kupim neki drugi sanduk da ubacim, eto, to je to, 500 evra. A bilo 800? A ne, ali pustio je to. Ucenjena. Aha. Ja tražim 500 da bi imao neke troške, moram da ostavim drugi sanduk da kupim i tako. Ako mi kažemo 300? Znači, slušajte, znamo ako ste ozbiljni kupci, morate prvo da vidite i date par i onda ću da vam ja dam sanduk. E, ne mogu unapred da vam vadim i sve, eto, to je to. A evo, pa ne odgovara 300? Vidite i tako. A ne odgovara 300? Šta? A, 300... Evra. A jedno 300 evra i da vam dam i babo onda, jer da vi se hranjete. Šta će nam babo? A pošto je baba bez sanduka, mislim. To može za 200, a? Šalimo se mi, nemojte mi zameriti, mi se malo šalimo, ali malo inače morbidan ovaj oglas, pa rekao, ajde da se našalimo malo. Pa nije morbidan oglas, zašto je morbidan? I to što kažete, no oglas nije morbidan, morbidan je ovo što vi radite, a oglas je u redu. Ja držim baš te oglas u ruci, zašto je bio morbidan? Dobro, javit ćemo se za škrinju, pa da, eto, možda i uzmemo. Eto, 500, u stvari, ajde, ako hoćete, može 400 i nije bitno, ajde. Vi vam je baš stalo izgleda, to prodate. Doćemo mi do 200, ja mislim. Ne, 400 i možete slobodno dođete da uzmete, da vidite, ako vam odgovara, završavamo to. Ajde. I moje prevoze, znate.